Evo ljudi, nastavljamo. Nastavljamo snimanje. Moram da stavi pauzu hitno. Ljudi, nastavljamo snimanje. Hajmo da nastavimo. Nadam se da ću ovu partiju završiti, ali ne tako što me ubiju, nego tako što svi mi njih ubijemo, da budemo prvi. Ima decoy spray, tako da njega ću da pokupim, naravno. Što da ne, imam klonove. Vreme da se malo healujem. Možda nije bila pametna ideja da stanem na neku livadu. Dobro, brdašce. Neko još čuo metak. Što se desilo kod ovoga? Pa dobar, ko neće da pokupi, ja ću. Ja ovo ispao. I sad mogu da pokupim njegove puške. Nula. Mogu ovo. Puška. Pištolj. A bolje je pištolj od ovoga, tako da bacam ovo. Idem gore zato što sam dobio metke za pušku koja meni treba. Ovo je otišao. Ajmo ljudi. Šta se dešava? Napadaju mog druga. Supply drop. Pa ništa specijalno. Idem ja helikopterom do njih. Skratit ću vam to da vam ne smeta. Evo ga ljudi, mi nastavljamo. Malo je potrajalo i stigao sam kod mojih prijatelja koji očigledno zbog nečega beže od mene. Ali ja ne idem s njima. Vidio sam ovdje lika. Tako da idem da ga ubijem. Šta bi? Nestala networka. Nema veze, izaći ću i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se video i ćao.